beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno
da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem, zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture, jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Prošlost nema moć nada mnom, jer sam ja voljna da učim i da se menjam. Ja vidim prošlost kao nešto što je bilo neophodno da me dovede ovde gde sam sada. Ja sam voljna da počnem upravo ovde gde sam sada, da čistim sobe moje mentalne kuće. Ja znam da nije bitno odakle počnem,
Zato sada počinjem sa najmanjim i najlakšim sobama, situacijama. I na taj način videću rezultate vrlo brzo. Uzbuđena sam i oduševljena što se nalazim u sred ove avanture. Jer znam da više nikada neću prolaziti kroz baš ovu i ovakvu situaciju. Sve je dobro u mom svetu.